I? Novi posao, a? Idem, bret. Koliko ti je dobro, šta radiš? E, ja znaš koliko mi je drago, bret. Deba, firma ubija. Samo što ima treća smjena, pa se ne mogu naviknuti. A deba, šta te briga? Bitno je da dinar uvijek kapa. Ma šta kapa, brale? Sipa. Sipa, ja radim. Čuj, sipa. Pa gdje to ima danas da sipa? Kolika ti je plata? Pazi, to ti ne mogu reći. Jer, pazi, kod nas je politika takva firme, znači mi smo obavezali se, ja sam potpisao ugovor, obavezao sam se, mene žena pita koga će biti plata. I ja nju kažem, ako ti kažem, moram te ubiti. Mater. Evo te, šta je to, Pentagon? Pazi, mi ti radimo za te termoelektrane, znaš. Ujebno. Da, i u svakoj toj termoelektrani imaš 5-6 sektora, a ja dobar sa šefovima, bolan u mene. Jebote, mi ujutru do 8 pijemo kafu. Jebote, ti šta je. U hali možeš pušit, u stvari ne možeš pušit, smijem, ja samo mogu pušit. Zato što sam doba, znači meni tamo niko ne smije ništa reći. I ono, taman ispuca vrijeme, znači treba se ići raditi, a poletim. Kažu, da si jedi odmori, ispušba još jednu, šta ti bar kud žuriš, završit će se. A nema, samo stav na početku treba da pokažeš. Tako ti je svuđe, tako ti je na poslu i sa ženom. Aj. Ja bolam, pa nema to nešto da te tjera, nešto da ti moraš ti. Ja, i šta onda dalje, gdje onda ideš? I onda, znači imaju ti sektori, znaš. I mi ti radimo na osiguranju. Ujebote. I sad u jednom sektoru imaš 5-6 ćoškova. I mi to moramo osigurati. Kakve ćoškove, ne konta? E, ne konta, pa ćošak, znaš šta je ćošak, jebote? Ma znam šta je ćošak, ali neko tam šta u tom ćošku? Mislim, neko tam šta to tamo? Pazi, ja sam zadužen za prvi sektor. A to je najveći zapravo sektor, u tom zapravo sektor imaš 8 ćoškova. Pošto sam dole, on vidio da sam ja odgovoran i to, znači, odmah me zavoli, kažu ti ćeš biti. Za taj sektor ćeš ti ići sam, imaš svoj tim. I ja sad dođem dole, kažem ljudima, znači, u koji ćošak mora ići. Znači, ja sam koordinator tog sektora. Za te ćoškove i... Jebi ga. Šta u tom ćošku? Šta ima tu? Pa vidiš, u tom ćošku jednom primjer. Imaš da se osigura... Da to ne bude jednom mjesečno, mi to pola vremena se zajebavamo, smijemo se, pričamo vice. Da, ali šta ima u tom ćošku? Šta ima to tam da se osigura? Nije mi jasno. Pa stani ba, vidi. Imaš, znači dobiješ specijalna odijela, imaš specijalno, znači rukavice dobiješ, znači kompletno zamaskiran si, znači ideš tamo, stavljaš tu sve i... Ujebote, što si ti rastegao, pa šta osiguravaš u tom ćošku, gdje mi reci? Jebi ga, nekad bude prašine u tim ćoškovima i mi to osiguravamo da ne bude prašine i sve njih pošalju kući, mene jednog ostave, kad ja mogu sam to sve da organizujem i da osiguram. Čitav sektor ja ponekad sam osiguram, nije ponekad, skoro stalno je osiguravam testi. Aaaa, pa ti čistiš tam. Ti sam naučio podjebavat. Kažem ti, ja ti visoko odgovoram posao. Ti tamo trebaš, mogu ti ja pričat 2-3 dana o tome.